Pa ljudi, ostavu prvo danas igramo. Ajde, zato to svet dinosaurusa, eto. Kao da, snimao sam već jedan video, prva mutacija. Pa, pogledajte to. Ljudi, u ovoj epizodi ima da radimo neke evente. I nadam se da će biti nešto dobro. Imam ovo. Hajde to. Wow! Morat ću ove. Uzet ću... ovo. I moram booster. Ljudi, ja ću uzeti ovaj booster. Ovaj booster. Ovaj ljud. I ovaj. I start. Ne znam da li je odvalo pametno što ću ove već najjače iskoristiti, ali nema veze. Wow, malo sam prejak. Možda sad ne može, oni ne mogu sada se brane, zbog ove boostera kao. Skoro sam ga van pitao. Okej, okay. Da li će me napasti? Ko će? Dobro, ja ću ići dva puta, a tako znam da je odbranu. Da. I gotovo. Neće dobiti plus jedan ovaj napad, kao on ide u odbranu, najverovatnije. Da, ali ja imam... tako. Neće iskoristiti stvari ove moći. Mislim, vidite šta mu radi. On će sad ovako u odbranu samo da ide. Loša odluka. A bolje ja samo da sam njega postavio. Evo, idem sve u atak. Čisto onako. Okay. Da, ovo mi je ova prva mutacija njega, pošto je baš jak. Ja. Evo, ajmo sad sve u atak, lagano. Ode. Pa. Meni je najjači dinosaurus ta paera. Ima oko 300 health i oko 100 atak. Što je baš jako. Da vidim. Da ljudi, uskoro na sre... sigurno ću i to da snimim. A ako spijete šta... evo da izađem. Kako dobijam... ne, ode, battle stage. A budem level 19, borim se za T-rexa, što je jako dobro. Neću onda uzeti malo ovih huda, ići kod ovog, triceram, evo i evo ovo. Nadam se da neću da zazva, to, koliko li cool izgleda je. Oooo, kako si moćan! I sad sam, naravno, ovo, radio misiju. I, sad. Ja mislim sam kod ovog grbaje u radio misiju. Jedni, ako, u vezi borbe. Da, 16. Ljudi, vi znate kad sam još prešao 16. stage, davnih dana. Juče u petlice. Davni dan isto. Ajde. Ne znam šta ti imaš da mi kažeš ponovo. Ajde, za 17. Evo, može, meni ne znam to. Kao moram ove da ugridam. Evo, mission complete. Gledat ćemo u ovoj epizodi da radimo samo ove questove. Sad je još neka ženska došla, ma super. Level 3. Čekaj. 1, 2, 3. Čekaj, nije, moram 3, ha, hajde da vidim. 1. Ne, ovaj. Kada sam se vezu. Hajde, uđi bre. Da, mission complete lagano. Ha, još 13.000 experience. Još dva zadatka ova.
questa i teto, još je neka liku. Ono stvarno malo su pet. Šta? Šta ti sad hoćeš poniti? Koji je fail od njih? Ljudi, da li je to ovaj trenutak kad ćemo se boriti za T-Rexa? Hup! Već ti level up! Yes! Ljudi! Very rare! Yes! Ljudi, pokoji... Ljudi, nema, mi nemate pojma šta smo sad otključali. Otključali smo ovo kao... Ne za te dinosauruse, nego za ove... Evo šta ti će, aj da, zašto ja dobio kao, beži, to je ovdje valjda, ne znam gdje, ali znam kao to da je napravljeno za te borbe tih. Čekaj, uradimo što više misija, zašto ću dobiti što više experience, super. Dobro. Ojo, ja letim sa ovim misijama. Šta, pterosaur, koliko... Ne znam je to sada radi. Nego... Ojo, koliko ja ovdje mada uradim. Ali, dobro, to ćemo kasnije. Moram da povidimo T-Rex. Koji je level 30, okej? Sada ljudi, ja mislim da njega neću pobediti nikad. Zato mi trebaju jaki vode, ja nemam vode. Sada imam jaki. Ne, nije ovo štešno. Trebao biti. Njega i to je faktički to. Yes. Pošto ako se pitati zašto se ubacio i ovo u drugom, to je zato što on kao, ne znam, kod vode je dobar. Ne, to sad. Ja mislim da ću ga van hit, ali ja neću da idemo napad. To se to učinio nije sad. Da prebaci na drugog. Da prebaci na drugog. Ne sad. Jes, je sada šteka, koju sam nekada da napadam. Ajde, isprošit, ajde, idu da ga napad. Neće. Ovo, zato tu je jedno mora. Ja, ne, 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 ne može vam pitati. Ako se ono, nič bilo isto. Nije bilo divno, ne? Ajde. Idemo atak. Ne, ne želim sada. A kako cool speed ovaj je? Ona ona, čekaj, da li će ovo ubiti? Ako ne da ubije, to će biti super. A, šteta. Dobro se nisam puno u atak, tako da mogu da ga ima u nas da se ubiti. Valjda, mogu da ga... Ovo će biti puno teže, kako sam osjetljivo. Jeste moja da bude teško, ali nisam se nadao baš ovo. Što? Jedan mi je skinuo oko koji časti, a sad ću ga... Zato to gdje nam je ovaj bilo, jer ne može zaustaviti. To! Ojoj, da li ovaj ja? Aj, ne može nas pobediti. Ako kravi nije meni sve. Mogu ga pobediti ako ide u četiri ataka. To, pobjeda. Ipak je dobro što sam samo jednom. Gledaj što sam ovo. Asi mi ružaj. Ne znam zašto on toliko težak da se napravi. Tako ružaj. Moram da je malo lepši. Dobro. A ja pričam. Ne treba, ajde ovdje, pošto ja mislim da ovdje 100% da je neko. Ok,
će već biti malo zeznuto. Dobro, malo više zeznuto. Morat ću ponovo njega i tapajeru. Moram. Moram tapajeru, bok godemo. Čekaj. Ljudi, gledajte sad ovo. Ja neću. Znači, ajde njega. Eto. Čisto. Ajde, postavim. Postavim. I ga. No. Ide mi postavi. Ajde. Ja sam kliknuo na njega jedno 3-4 puta i ti je stalo. Da klik, da se klikne. Dobro, ne može me, ne znam. Ima puno dinosa. Što mi je tako da rade. Ok, malo je sveliko. Ok, on je isto išao u odbranu. Ja ću isto u odbranu. Pošto da sad ne želim da rizikujem. Ako sad ode u ataku, ne je pobjeda. Da li, evo, kako sad? Ja bih sam ti mogla da sredi. Da mogu ići i da uradim. Sve da ne. To. I bum, ode. Wow, to je malo veće. To je mene malo previš. I sad ću da ti rešiti. Ali iću kod njega ovako jedno dva put u atak i dva put ovdje. Ljudi, ljudi, ako se pita za što sad radim, vidjet ćete. Oj, čak, samo 32. Ja, pa ti zgotov. Ako me ne uvijek, to će biti toliko smešno. Neću biti. Ništa nisi šestu, a tako to nema šarce da pobedio sa mojom tapajerom. Bravo, tako, evo, u dvom odmaru. Devo, u glavu, avu. Pobjeda. Yes. Lako. Ljudi, i ovo je naša pobjeda. Ovo nisam teo da snimim, pošto stvarno je bila teška. Pukao sam oko 50 onih kao keša da bi ih ove sve povratio. Ali vredilo je. Ali vredilo je. Sad mi mislite da nisam ništa dobio pametno. Yes! Kve? Ja mi ću kvecal. Ovo je da što je kvecala, pa ja bih skakao od sreće. Ali okej, baš sam zadovoljan. A tu mi je. I to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. Ćao!